A razgovor o cenama mesa nastavljamo i u studiju Jutarnjeg i to sa stručnjakom sa Departmana za stočarstvo Novosadskog poljoprivrednog fakulteta. Sa nama je profesor doktor Denis Kučević. Dobro jutro, dobrodošli u Jutarnji program. Dobro jutro. Da se nadovežemo na ovu priču iz Argentine. Čuli smo već i u prilogu kolege Igora Damjanića, najveći izvoznik govedine na svetu, sada se suočava sa velikim problemima. Evo za sam početak da upoznate i nas i sve naše gledaoce koliko smo mi, odnosno koliko je tržište Srbije kada je meso u pitanju zavisno upravo od uvoza mesa. Pa mi smo za jedan deo zavisni od uvoza mesa i to ne možemo govoriti o svim vrstama. Znači, nismo zavisni recimo sada za junetinu, jedan deo, i za živinsko meso koje je na granici samodovoljnosti. Međutim, za recimo za deo svinjskog mesa nismo uopšte, tu smo pali ispod 90% i to uvozimo. Ali govorimo o konzumnom mesu. Kada govorimo o mesu koje ide u prerađevine, i te kako smo uvoznici. Odnosno, zavisni smo od uvoza jer nam nedostaje mesa za naše prerađevine i to u zavisnosti od godine do godine. Videli smo, nažalost, uvozimo i 30 i 40 hiljada tona i 200 hiljada prasadi i to je tema o kojoj bi morali da se prodiskutuje na nekim stručnim nivoima, pa i u emisijama ovog kalibra. Da, takođe i o cenama. Treba da se diskutuje kakve će biti u narednom periodu. Sve to negde zanima hoće li biti poskupljenja govedine i junetine. Ja mislim da sam baš ovde u emisiji, još nekim stručnim emisijama RTV-a, pre dve godine najavljivao da će cene mesa stalno rasti i cene hrane. I to se, nažalost, po nas sve potrošače obestinjuje i meso neće više biti jeftinije. Znači, bit će samo skuplje i bit će traženije. Tražnja za mesom raste, proizvodnja, čini mi se, ne može da isprati tempo tražnje, pogotovo regionalno loše raspoređeno. I ono što je imperativ, možda treba tražiti spas u apsolutno domaćoj nacionalnoj strategiji proizvodnje hrane pa i mesa, ne bi li upravo izbjegli, da tako kažem, scenariju koji smo upravo videli argentinski, otići u hiperinflaciju gde hrana je parametar, pored, ne znam, energije i drugih parametara, bitno može uticati na porast inflacije. I da jednostavno izbije nam adute da mi kao potrošači dođemo u situaciju, da Argentinci su, da kažem, trošili po glavi stanovnika 100 kg mesa. Mi ga trošimo pre 5 godina 10 kg, sada ga trošimo 4 kg, govorimo o juneću. Da. Tako da ne dođemo u situaciju da zbog inflacije i kupovne moći i svega ostaloga, a nemanja hrane na tržištu, uvozimo jako skupu hranu. Jeste. I sad kad smo već kod cena, evo malo čas smo, dok smo gledali zajednički prilog iz Argentine, smo komentarisali cene mesa kod nas u Srbiji, pa one su različite. Najjeftinije je naravno piletina, pretpostavljam da se zbog toga i najviše jede. Junetina, šta smo rekli oko, pa sad na akcijama, kao i Argentinci, i naši potrošači idu od akcije do akcije, pa imaju od 1300 do 1600 dinara. Spomenuli ste, treba očekivati ta poskupljenja. Koliko bi onda moglo sve to da košta? Za koliko bi cene mogle doći? Znate kako, teško prognozirati, zaista, bilo kao institut da sada licitiramo sa ciframa, ali negde, recimo za godinu, dve, možete očekivati i do 40% poskupljenja, 50%, da, zato što će sve teža situacija biti sa mesom, jer kao što vidite, ta koju smo navikli, ta neka konvencionalna proizvodnja, na koju smo navikli proizvodnja mesa i hrane, nekako je pod pritiskom nadolazeće veštačke hrane. I to je tema koja se otvara, otkrinjuje vrata ne samo veštačkog mesa, nego veštačkog mleka, veštačkih sireva i tako dalje. I to je sada konkurencija na tržištu gde će ta proizvodnja biti mnogo jeftinija, mnogo isplatljivija u odnosu na ovu koju smo navikli. Pa negdje ja volim da kažem uvek ovako u etru da će jedna prava šnicla neko dogledno vreme kroz 5 godina možda koštati 100 eura u odnosu na veštačku koja će koštati 50 centi. Da, kada kažete prava šnicla, ona verovatno će zavisiti od domaćih proizvođača, onih koji uzgajaju. Koji najpre opstanu. I koji opstanu. Koji... E, upravo sam hteo to da vas pitam. Kakva je situacija na terenu? Vi sigurno u sklopu vaših i obaveza razgovarate sa ljudima. Pa vet, a na terenu su pojedini trendovi, kada pitam pre svega brojno stanje stočnog fonda i stoke, negativni. Poslednji popis poljoprivrede, to je bilo prošle godine, nam je pokazao da je možda samo pčelarstvo u plusu, dve grane stagniraju, a ovo čemu mi danas pričamo, znači je u nekom minusu, u recesiji, koja se već nalazi 20 godina. I to je ozbiljan signal da modele koje smo do sada koristili i programe, pa da kažemo slobodno i novce koje izdvajamo svi mi u državi za subvencije, za direktna davanja, da li treba prekomponovati i videti šta je potrebno da držimo našu domaću proizvodnju, ne samo ovde u Vojvodini gde je gro proizvodnje, nego i u centralnoj Srbiji, u Republici Srbiji generalno,
da imamo strategiju obezbeđenja naše domaće proizvodnje u globalnim izazovima nestašica hrane. Poruka jeste, nemojmo dozvoliti da budemo uvoznici hrane. To je poruka. A da bi to stigli, znači da bi imali samodovoljnost za izvoz, za robne rezerve, za intervencije na tržištu, za sve nepredviđeno, videli smo korona, pa malo rat i tako dalje, sve to potrošači posle osete. I to će neko morati da plati ili da sačeka ili da budemo u nemaštini. Pored naših svih prirodnih resursa i bogatstava koje raspolažemo, nikako ne dozvoliti nego se time pozabaviti jako ozbiljno. Pa kako? Na koji način? Sada kada kažete nemojte dozvoliti, sigurno mali proizvođači kažu pa ne, nećemo, ali apsolutno se slaže sa vama. Da. E, to je onda napraviti strategiju, pošto imamo puno malih proizvođača, znači jednih 70-80 hiljada, prvo, šta, da li njih prevoditi u robne, velike, da li njih prevoditi u neki etnoturizam, u udruživanja, praviti lokalnu hranu, pa ta lokalna hrana se prodaje tamo dole, a ne na velikim marketima, jer veliki marketi pregovaraju sa onim 3K, količina, kvalitet, kontinuitet, i neko vam zatraži sada da, ne znam, 100.000 tona nečega, pa ne može čovjek sa 3 krave ili 5 svinja da vam ponudi tako nešto. Ali ono što nama čini mi se nedostaje jeste u stvari integracija sektora i institucija koje već postoje. Integracija u jednom i koordinacija nekoga ko će time kroz osmišljeni program upravljati i vladati. Čini se da to nedostaje. Evo, rekli ste za sada, ovog konzumnog mesa imamo dovoljno, ali ukoliko eto, niko ne posluša ni vaše savete, ni savete drugih stručnjaka, ni probleme samih stočara, za koliko godina ćemo doći u problem i reći ne imamo dovoljno ni naše govedine, ni naše svinjetine za, kao konzumno meso? Pa mi već jesmo sada u problemu. Znate kako, ja razmišljam zaista i iz finansijskog ugla i ugla spoljne trgovine. Ako mi uvezemo za 130 ili 150 miliona, a izvezemo za 30, meni se to ne sviđa. Trgovina bila mora da postoji, ali ja sam više za to da mi više izvozimo, manje uvozimo. Tako da ja mislim da smo mi već u problemu što se toga tiče i taj problem bi trebalo de facto staviti na sto i rešavati na dobrobit svih nas. Jer, znate kako, niko od nas ovde sad nije ekspert u saobraćaju, ali mi smo učesnici u saobraćaju bilo kako. Tako je mi sa hranom. Niko se ne bavi, ali čini mi se danas i sutra bavimo se hranom. Čak i potrošači i građani trebaju više da se zainteresuju, možda daju taj vetar, možda čak i pritisak iz strane tog potrošačkog ugla na nas struku, na političare, na agrarnu reformu, da jednostavno želimo da znamo šta jedemo, u kom kvalitetu i naravno kada imamo mogućnosti da jedemo po cenama koje su nama prihvatljive. Cene prihvatljive, ali evo kada gledamo cene, upravo što si krenula sa svinjetinom, sa junetinom i jagnjetina je u marketima od, evo, na akciji 1250, a zna da bude i 1600 dinara. Jasan indikator pored rasta cena jeste promena konzumacije vrste mesa. Nama je pileće meso skočilo. Znači mi već pod glavi stanovnika jedemo mnogo više piletine, a junetina je pala. To je opet neki reper potrošačkog standarda čoveka i to je već neki indikator da trebamo se pozabavimo u budućnosti da presečemo taj trend. Okreću ljudi ribi, da se razumemo, taj marketički deo veštačkih mesa, mleka i svega ostaloga postoji da nam menja svest o načinu ishrane. Da li iz etičkih razloga, duhovnih, ovih, onih, zdravlja, ali sigurno postoji taj ekonomski moment kod nas i ja ne bih volio da siđemo sa tog puta kao Argentinci, da sa 100 kg budemo na 30 kg prosečno. Dakle, cena diktira sve. Upravo s tim u vezi imamo i situaciju da najviše jedemo piletine, ne zato što ne volimo jagnjetinu i govedinu. Upravo je to poruka. Hvala vam puno na izdvojeno vremenu i čekam vas ponovo u jutarnjem programu, pa ćemo ponovo da komentarišemo ove oscilacije u cenama mesa. Hvala na poziv, drago mi da otvarate ove teme. Hvala lepo.